svim članovima Srpske radikalne stranke i svim pravoslavnim vernicima koji danas obeležavaju krsnu slavu Sveta Tri Jerarha, želim da čestitam srećnu slavu. Pozdravljavaju se. S njom praznika i nadolgaja goda, s častja i uspehova. Tako je na srpskom i ruskom jeziku predsednik Gradskog odbora radikala u Čačku poželao srećnu slavu članovima i simpatizerima stranke. Ovogodišnju slavu radikali u Čačku dočekuju mnogo boljem raspoloženju jer se stranka konsolidovala, izvršena je revizija članstva, a značajan deo njih se i vratio, naročito oni koji su otišli u SNS, kaže predsednik Gradskog odbora Srpske radikalne stranke. Konsolidovali smo skoro sve mesne odbore koje imaju u gradu, radimo na omasovljavanju stranke, obilazimo članove po nultom spisku i za sad imamo negde oko 500 aktivnih članova. Nakon konsolidacije Čačanskog poslednjih nedelja radilo se i na ponovnom formiranju opštinskog odbora u Lučanima, koji će voditi stari provereni članovi. Koordinator odbora je Dane Aničić, a cilj je izlazak na lokalne izbore koji se očekuju tokom ove godine, a cilj radikala je prelazak cenzusa. U Dragačevu smo formirali isto takođe odbor, formirali smo i neke mesne odbore, imamo ljude koji će sutradan biti na biračkim odborima, za koje smo sigurno će sačuvati svaki glas Srpske radikalne stranke. Nadamo se da ćemo preći cenzus. Kako je najavljeno, na narednim lokalnim izborima Lučanima radikali će izaći samostalno na izbore, kao što je to bio slučaj uvek do sada.